Premijer ocenjuje da je onaj ko se sukobi sa srpskim mentalitetom, navikama i taborima osuđen na propast. Vučić kaže da taj začarani krug moramo da prekinemo i pobedimo sebe. Zavera nema, za sve što nam se desilo u najvećoj meri krivi smo sami. Sanjali smo i stradali, vreme je da se probudimo, ukazao je premijer. On je svima koji smatraju da im je dosta teškog života rekao da smo živeli mnogo bolje od onoga što smo zaslužili i zaradili. Danas možda prvi put u savremenoj srpskoj politici imamo jasan plan za uspostavljanje stabilne ekonomije čvrste države sa uređenim javnim financijama. Do tog svetla morat ćemo da prođemo kroz mnogo trnja u mračnom tunelu, ali sam potpuno siguran da će na kraju mandata vlade mnogi koji nas kritikuju morati da priznaju da smo uradili veliki posao za našu zemlju i za našu decu. Usvajanje niza reformskih zakona, zakona o radu, privatizaciji, stečaju, planiranju i izgradnji, kao i seta zakona koji regulišu medijsku sferu je svakako najsmeliji politički potez u poslednjih 20 godina, a vlada se neće plašiti i neće odustati, poručuje Vučić. Samo u periodu od 2008. do 2012. u Srbiji je povećana nezaposlenost sa 14,4 na čak 26,1%, a povećanjem penzija i plata u javnom sektoru bez ekonomske podloge, javni dug porastao je sa 34,2 na 62,5% bruto domaćeg proizvoda. Zato je važno da se sada okrenemo radu, poručuje premijer. Svaka od ovih mera ima samo jedan cilj, da ljudi u Srbiji rade. Rad je jedini način da nam zaista bude bolje. Rad mora da bude naša glavna ideologija, osnova naše vere, naš zalog za svaku i svačiju budućnost. Vučić je ukazao da će u suprotnom to biti njegov lični poraz, iako u politici nema ničeg ličnog, a spreman je da u tom slučaju, oslobođen sujete i patetike, napusti politički teren.